I zdravo svima, dobrodošli u Čuda Gamer. Klip koji sam bacio na epizoda 4. Isključio sam zvuk zato što ušli su mi u sobu roditelji i onda sam se ja tu drao na njih i tako. U stvari na oca se nisam drao, na majku ja sam. Upali u sobu ko indijanci. Dobro večer, čubani. Ljudi, konačno sam rešio da sredim kuću. Sredit ću kuću. Što sam setio da sredi kuću? Juk more. Če mi potreba materijal mnogo. Čujem čugu, navatam će se. Čekaj, ovo noć. Ajde, uradimo ovo. Dobro večer, čubani. Laku noć. Dnas. Šta sam biš imao još da ispečeš? Moja. Sad stavimo stiker iznad da se peče i dobit ćemo jedno sranje, vidjet ćete. Predobar pik. Moram da napravim još jednu srnjeću. Ali znam šta ću da napravim. Vidio. Sad ću vidite šta ću da uradim. Nešto što sam trebao još pre 3 godine. Eno ga, triper. Dobro večer, čuvani. Ja sam... Prvo nisam hteo da ubacim epizodu 4. Nisam htio. Pa sam onda razmislio kako bi ispalo da sam nešto nameštao preko Game Mode 1. Eto on ga na. Bez zvuka, pa gledajte.
nešto valja. Idemo po materijal. For house. For the horde. For the horde. I kad mi neko kaže da li ja sam jač od horde. Samo se nasmijem, okrenem leđa, odem i nema me. Prc. A. Ha. Hihi. Huhu. Haha. Hehe. Haha. Dobro re. Ovamo još nisam mišlja, a i ne želim. Treba da uvršim kuću. Ko na vašar. Da nije to, nije to. Evo sad ću da napravim mašinu. Jao, ali imam redstone. Jao, imam. Šta sam teo? Koper? Nja.
2 redstona, 4 tina. Stona, 4 tina. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1 kabel. No. I. Gdje ne cigan? Tu svaku noć ko mi daje tumor, dragi ministre. Kako da objasnim ti to, da biljka tata od Boga ne može nam biti zlo? Da biljka tata od Boga ne može nam biti zlo. Pada mrk, pada tama, a ti ostah sa hahma. Gdje si pošao, sarmu nisi probao? Muđa stari drug. Kako da objasnim ti to, da biljka tvorina? Ne, neću tiram ništa. Kako da objasnim da biljka ne može nam biti zlo, dragi ministre. Yeah! I kad tako vidim neku mašinu, dođe mi da se kilja. Da biljka tata od Boga ne može nam biti zlo, dragi ministre. Next, what you need, macerator. Macerator klasik. Cobblestone, machine block. Ja. Šta sam rekliknuo, bože. Šta sam kliknuo? Where you go? I'm go. Da li ima nešto?
I ljudi, to bi bilo to za epizodu 6. Nadam se da je 6. Da, 6. Ja sam rekao nešto prošla epizoda 4, lupom gluposti. I to bi bilo to. U sljedećoj epizodi ćemo napraviti mašinu jednu. Ovo je tek početak, prvo ide generator, pa macerator, pa bla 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 bla. Vidjet ćete, vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz.